gospodine Milinković, evo, dobrodošli u Pirot. Najpre, ne znam da li ste prvi put ovde. Jesam. Dobro, da li ste videli grad i da li vam se dopada? Nisam video grad, iz hotela sam direktno ostavio stvari i došao ovde. Nisam video ništa. U stvari, prošetao sam se od hotela do ovde, ali mislim da to nije neka realna slika ovih 100 metara što sam. Dobro, ako niste u mogućnosti sada, evo, mi vas pozivamo da odvojite. Sutra ću. Dobro, imate prilike da vidite naš grad. Promocija večeras, knjiga Mrtav Vladan i bez noge, ponovo je Mrtav Vladan, ponovo je neki leš u pitanju, a ovog puta o čemu se radi? Pa o tom što jednog što je bio bez noge. To je jedna onako, ajde da kažemo, moja onako, kako bih rekao, malo izmaštavanje neke, da kažemo, alternativne istorije. Odnosno, naravno, radi se o tom vremenu gde Tito umire i onda sam ja tu malo napravio neke pretpostavke kako to moglo da izgleda. Naime, ako se svi, mislim, ne sećaju se ovi mlađi, on je umro u nedelju. A bio je 1. maj pre toga, u četvrtak je bio, on je četvrtak umro, to je bila nedelja. I onda sam ja napravio neku varijantu da, pošto su manje više svi bili ali na prazniku i tako dalje, da je on zapravo umro ranije na aparatima, a da pošto je bila mala dežurna služba, da su oni kao to morali da taje, jer su se plašili, bla, bla. I u svakom slučaju napravio sam neku malu alternativnu istoriju, da su oni sačuvali do četvrtog tu vest i šta se sve tu dešava okolo. Ima tu mnogo veća, zapravo tu mnogo veća priča o lažima, o nekom celom sistemu laži koji postoji dalje, naravno, i kako se manipuliše ljudima i kako, tako da je. I o tim nekim malim ljudima koji strahuju za sve male živote i onda iz tih razloga rade neke razne stvari. U svakom slučaju mislim da to je jedna onako, ajde kažem, ono, slatka igrarija sa istorijom. Lepo rekao ste da se mlađi ne sećaju tog vremena. Da li možda možete da ih podsjetite kroz film? Neće biti, ja sam u stvari to i počeo tako što sam pripremao film na tu temu. Čak i na kraju stavio sam i scenariju na kraju za taj film, ali sam to komponovao roman, zašto se da vam ne objašnjam. Ali kad sam u jednom trenutku shvatio da tog filma neće biti ništa, odnosno neće, nego da ja ne želim zapravo da snim taj film, onda sam napravio roman o tome. Da li nešto radite trenutno? Da, radim. Zapravo nadam se da ću ove godine snimati dve stvari. Jedna je, obe su sad već u pripremama, jedna bi trebala se vrlo skoro uđe u snimanje za manje od mesec dana. Sa Neletom Kraljićem radim složnu braću Next Generation, tako se i zove. Dakle, nova verzija one stare serije sada složno braće, sad je nova generacija, novi ljudi, ali su odnosi manje više isti. Jer realno u odnosima se ništa nije promenilo od onda, od Daytona. A druga stvar je mnogo, ajde da kažem, kako bi se to rekao, mnogo veći projekat koji planiram negde za kraj leta, da počnemo snimanje, daće Bog. A to je poslednjih 6 dana života kneza Mihajla. Pred atentat i sam atentat i oko atentata i tako dalje i tako dalje. To nije alternativna istorija, to je istorija. Užasno sam sretan što konačno imam priliku, ja to već godinama pokušavam da izguram taj projekat i evo konačno ćemo uspjeti, nadam se. Tako da to je onako nešto najozbiljnije što sam do sad ušao.